I potrzymanie wszelkiego leżącego igrać presto, a nie tata ploi! Tata treni, pan. Pójdzie! Leci treni! I tak się to radzi na końcu. Pójdzie! Widzicie, ludzie? Dobry. Ja naravno mój brat, że to wygram. What the fuck? Ajde, moja odlična. Pójdzie! Radite mój czołem głowę. Nema pejskiego, nie widzę. Nie jest pisowa. Juče je startilo teniski turnir u Dohi, a već danas ispao rekordni tenisač sveta, danas u tenisi, ali konkurentni dvoje. U tom meču na drugoj strani mreže bio je naš Nenad Mulić. U razliku od Marija Novak Đokovića je turnir započeo pobedom. Samo Singla Đokovića, 6-6 nisam vladao Nemca, Jana Šupovina. Gledamo detalje. Nemec je mnogo bolje ušao u ovaj meč, potpuno da sljedeće na startu je zaigrao mnogo bolje. Lako je povore sa 4-0, pa čak i sa 5-1 u prvom setu, ali onda je Novak prebacio u veću utakmicu. Đoković uspeo da u taj breaku dobije prvi deo meča i posle tih 7-6 u nastavku Ajde. Ja tebe nagovorim na podignu. Jebi se! Fuck you, man! Fuck it, model! Dvojica najboljih tenisera sveta nastavljaju tamo gde su stali pre mesec i po dana. Marija i Tornezov završili su sezone sa 24 uzastopne pobjede, preostalo prvo mesto Đokovića, ali Novak veruje u brz povratak na vrh. Uzmanjem što Oj, majko, ajde! Mogućno bi pravi! Oj, te partije, pa mi ću ti poljubim. Igrat ćemo 3 partije, ljudi, ovu i još jednu. Ja početni sve. Ajde ti za jedna. Andy Marija 9. titulom krunisao najuspešniju godinu karijere, a pre 3 dana ga je Samo mogu patiti me. iako ima samo 20 godina. Britanac je svestan početnik najveći rival i autoritet. Da, da veću tebe. Međutim, cilj u Dohi mu je da uveće trenutnu prednost Sad ste podignu u zemlje. već igrali mnogo velikih mečeva pre čak 7. Vaj. Naravno bilo je na prvo mesto na kraju prošle godine. Borili smo se za najveće nagrade na sportu. Nećemo na ovo sad. Đoković i Marija prebacivali su preko mreže na improvizovanom Pusti me da ti pogledam. Evo me ne ide. predivnim pogledom na panoramu Dohi. Ajde. Da će već u subotu igrati i za prvi trofej u 2017. Nećeš me pustiti. Igrali sad po mojoj cari. Tu! Odlično. Prvo polovreme završeno pre nekoliko minuta i Crvena Zvezda Ne. 20 minuta Ajoj. 67. Jedan. I sad je odlučit. Povećanje Amerikanac Dion Thompson koji je u redove šampiona Valencije spuzao zbog Galatasareja ili sezonskog po Beogradu danas. Časovima njegov detis očekuje da se Žalgirisa u Kaunasu. What the fuck? A posle Ne, baby. Dobre. Ne bi bez kiga. Kaskana. Danas je održana 46. novogodišnja Atlantska vrsta. Jebute. Novogodišnja crkvena Jebe. Paula drugi po redu atletskog svetu. Jebote, tati. Jebote, sigurno. Reprezentativka Amela Ceres, prošlogodišnja Jebote. šampionka Evrope i Balkanska
Julian! To, ale to. Ja, ti moram da pobedimo. Pošto smo igrali, čekaj gdje sam dao, 3, pa smo igrali 3 runde, ja sam te sve pobedio. Ljudi, to je bilo to što se tiče, ok, pa ako vam se ide, onda me da like, share i subscribe. Ćao, goodbye.